Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju podržalo je finansijski 52 lokalne samouprave za realizaciju različitih projekata. Grad Pirot je dobio sredstvo u iznosu od 11,3 miliona dinara za dva projekta, rekonstrukciju vrtića Neven i nabavku savremene ginekološke opreme za službu za zdravstvenu zaštitu žena u Domu zdravlja Pirot. Tim povodom ministarka Darija Kisić danas je obišla vrtić Neven. Pronašla je vremena za druženje sa najmlađima. Direktorka predškolske ustanove Čikajeva Zmaj, Olivera Vukovojac, najavila je da će radovi biti završeni u predviđenom roku. Za realizaciju četiri projekta u vrtiću Neven, znači uređenje dvorišta, zamena fasade, odnosno uređenje fasade, stavljanje izolacije i u unutrašnjem prostoru zamena stolarije i uređenje triježne izolacione sobe. Inače, radovi idu planiranom dinamikom, očekujemo negde završetak radova negde početkom decembra meseca i mislim da će tako i biti. Dakle, deca će dobiti potpuno nove uslove za boravak, za učenje i igru, čemu se raduju i deca i roditelji, naravno i mi zaposleni. Grad Pirot je za realizaciju ovih projekata izdvojio dodatnih 7,5 miliona dinara. Pirot, na koji smo jako ponosni, gde je jasno da rukovodstvo ovog grada mnogo ulaže iz sopstvenog budžeta kada je u pitanju podrška roditeljima, podrška deci. Tako kao što smo već čuli, mi smo izdvojili iz ministarstva nešto više od 11 miliona dinara za adaptaciju i rekonstrukciju predškolskog ustanove Neven, vrtića Neven, kao i takođe za obnovu jednog dela doma zdravlja kada je u pitanju očuvanje reproduktivnog zdravlja. Naime, tu smo dali finansijska sredstva za kupovinu CTG aparata kao jednog ginekološke stolice kada su u pitanju osobe sa invaliditetom. Praktično sve što radimo i sve što gradimo, radimo zbog naše dece, sve sa ciljem da nas bude što više i da se našom lepom Srbijom samo graje dečije osmesi. Ministarka Darija Kisić potom je obišla i službu za zdravstvenu zaštitu žena u Domu zdravlja Pirot. Vredna oprema je već instalirana. Pirot je dobio specijalni ginekološki sto i CTG aparat za preciznije i sigurnije praćenje zdravlja ploda tokom trudnoće. U razgovoru sa ministarkom zaposleni su izneli i svoje probleme, a kao jedan od najvećih istakli smanjen broj ginekologa u službi.